Ćuskice moje, dobrodošle na kanal moj, ja sam Lela, prijavite se ukoliko niste. Ovo je jedan predlog za lep proveden vikend sa voljenom osobom, može biti i radni dan, mi smo odobrali radni dan. Ovo je Petrova radinska tvrđava i ovo je restoran Sat. Mogu da vam preporučim iz ovog restorana teleću čorbu koja je fenomenalna. Inače, restoran gleda na reku, baš onako izgleda idilično i, kako ja volim da kažem, hedonistički. Prelepo je ovde, vreme nas nije baš poslužilo, malo je duvao vetar, pa sve što sam snimala nije se baš najbolje čulo. I ovde je baš tako lepo. I ja inače nekoliko puta sam vam pominjala da baš volim Novi Sad i tako sam sećam što smo došli na Petrova Radin i sećam sam zato što smo se moj muž upoznali kada je on išao za Novi Sad, nekako sve ima simboliku i sad ćemo katanac da zakačimo na ovu ogradu. I da, taj katanac, ovde smo videli da su poređeni svi ovi katanci, ima čak iz 2006. 2008. verovatno ima i neki stariji. Mnogo mi se to svidelo, bilo mi je simpatično. I moj suprug je kupio katanac, zakačimo nas dvoje. A pogled sa ove terase, vidite ove krovove, sve iste nijanse, boje krovova, prelepo. Stvarno je ovaj apartman predivan, prosto smo uživali u predivnom pogledu s terase, u jutarnjoj kafi, u zalasku sunca, u čamcima koji su prolazili ribari, predivno, tako bajkovito da ja stvarno nemam reći. Preporučujem, evo ovo je zalasak sunca. Preporučujem svakom ko može da dođe i da poseti ovo sjajno i prelepo mesto. Ovo je ulica Kamenjar 5, 5 km od Novog Sada i zaista sve preporuke uživali smo, zaista smo baš uživali. Ovo je izgled noću, vidite kako to sve izgleda, sjajno osoblje ovde brine o svim ovim stvarima, tako da predivno.
Albancija. Da, da. Da? Da.